Sponzor vesti. Premijer taksi. Više od taksija. Direktor Zavoda za javno zdravlje Čačak, dr. Aksentije Tošić, objašnjava da prilikom sprovođenja vakcinacije trećom dozom može da se primeni bilo koja vakcina, tako da ograničenja ne postoje osim u slučaju Sputnjika V, kada vakcinisani prvom dozom opet moraju primiti Sputnjik V vakcinu. Ruska vakcina je malo specifična jer ima dve neke komponente, ali sve ove ostale vakcine po studijama zapadnoevropskih država mogu da se kombinuju i nije kontraindikovano primiti vakcinu drugog proizvođača kao treću vakcinu. Ono što je sigurno to je da primiti prvu dozu ne bi trebalo, odnosno ne uzrokuje neželjene efekte, ali i kombinacije vakcina su prihvatljiva stvar. Novi talas je karakterističan brzim podelama virusa i ubrzanim povećanjem broja zaraženih, a jedna osoba sada može da zarazi 7 lica. Iako je imunizacija trećom dozom sada samo kao preporuka, Tošić kaže da su prioriteti i dalje nevakcinisani sugrađani. Glavna borba i dalje ostaje da one sugrađane, onih blizu 50%, nešto manje od 50% koji se nisu uopšte vakcinisali, koji nisu dobili prvu vakcinu, da oni se vakcinišu i borba je za tu vakcinaciju. A što se tiče treće doze, naravno i ona ima svoj značaj, ali opet kažem, mnogo nam je važnije da ove naše sugrađane koji nisu uopšte vakcinisani, jer to je onaj glavni bedem, onaj glavni činilac kolektivnog imuniteta, da što veći broj građana vakcinišemo, makar onim osnovnim, makar onom osnovnim kompletu vakcinacije. Tošić očekuje da će naredna školska godina početi regularno. Naglašava da će parametar i ključni kriterijum za održavanje modela nastave biti epidemiološki podaci, a odluku će doneti Ministarstvo prosvete uz dogovor sa Ministarstvom zdravlja i zdravstvenim sektorom. Na svakih 7 ili 14 dana će se procjenjivati situacija i zavisno od toga deca će ili biti na online nastavi ili će biti u redovnoj nastavi i to može da traje i mjesec dana. Mi se nadamo će trajati u kontinuitetu više mjeseci, ali može se desiti da tu budu neki prekidi i da to ne bude isto u svim okruzima. Može se desiti da u dva susedna okruga, i u stvari može se desiti da u jednom istom okrugu u Čačku, na primjer da u Čačku deca idu na jedan način, a da u Ivanjici idu na drugi način u školu. Dve nedelje uoči nove školske godine u Srbiji još nije poznato kako će se organizovati nastava. Odluku o vakcinaciji dece, navodi pedijatar Čačanskog doma zdravlja, isključivo donose roditelji. Kako će izgledati školska godina, znači to mi ne možemo da kažemo, to ne mogu da kažu ni prosvetari. Znači, prosto nalaže epidemiološka situacija kakva će biti u septembru i oktobru mesecu. Kako će početi školska godina, šta će se dalje dešavati, kako će se odvijati školska godina i nastava, mislim da će se to odlučivati iz nedelje u nedelju. Da li će se deca testirati koje nisu vakcinisana, ne znam da li je to uopšte meritorno, jer nisu ni svi prosvetni radnici koji rade u tim školama vakcinisani. Ovo nije obavezna vakcina. Da se razumemo, ja sam neko ko je zagovornik vakcina, ja sam svoju decu vakcinisala. Na teritoriji Moravičkog okruga do sada je vakcinisano nešto preko 50% stanovništva, što je, prema rečima direktora Zavoda za javno zdravlje, nedovoljan broj, s obzirom da dolazi jesen, respiratorne bolesti koje u kombinaciji sa koronavirusom mogu da ostave značajne posljedice po zdravlje ljudi ili u najgorem slučaju dovedu do smrtnog ishoda. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje, tokom protekla 24 sata u Moravičkom okrugu potvrđeno je 38 novih slučajeva zaraze koronavirusom. COVID-19 potvrđen je kod 27 osoba iz Čačka, 4 iz Gornjeg Milanovca, 1 iz Lučana i 6 iz Ivanjice. Epidemijska situacija u Srbiji se pogoršava. U domovima zdravlja i na drugim vakcinalnim punktovima širom Srbije juče počelo davanje treće doze vakcine protiv koronavirusa.
U utorak je u Čačku prvu dozu vakcine primilo 68 osoba, a revakcinisane su 82. Treću dozu vakcine primilo 19 Čačana. Na COVID odeljenju Čačanske bolnice trenutno je hospitalizovan 21 pacijent, dva više nego juče. Tokom prethodna 24 časa jedan pacijent prevezen je u klinički centar u Kragujevac. U respiratornom centru smešteno su dva bolesnika, a nema priključenih na respiratore. Nalazimo se na stadionu fudbalskog kluba Brezak. Danas vidite kako ovo izgleda, a već u petak, subotu i nedelju ovo mesto će biti mesto gde će se takmičiti najbolji violinisti Srbije. U subotu ćemo imati priliku da čujemo i ko će osvojiti zlatnu violinu 2021. godine u Pranjanima i ko će se pokazati i dokazati kao najbolji violinista. Poslednje pripreme za sabor violinista su u toku. Prve šatre postavljaju se već danas, iako je do početka manifestacije ostalo još dva dana. Podizanje saborske zastave planirano je u petak u 13 sati, a već od 20 sati mladi violinisti ukrstiće gudala. Pranjanci ih dočekuju spremni. Kako vam se čini ova manifestacija? Je li dobro što je zaživjela u Pranjanima? Pa dobro je, kako nije dobro. Je li imate možda nekih smeštajnih kapaciteta? Ima, dolaze mi gosti iz Srbobrana, doći će, on najavili se. Povodom sabora? Povodom sabora dolaze. Ja volim glavno da se ovo razvija i da to vidne, a da ću ja biti, nisam siguran. Nisam sam u sebi, a ću ja da ću dođu, jedno čeku. Iz Beograda, iz Ovale, Banje, Prnjačke, imam unuku. Tamo udala se. Imam u Beogradu dvije unuke. Sve to sliča samo da dođu na fiolinu. Kako su nam danas rekli meštani, kapaciteti su popunjeni, gotovo svi. Za one najsrećnije koji nisu na vreme rezervisali smeštaj, postoji mogućnost da se obezbedi još neko mesto. Jer, kako kažu, kad gosti nisu besni, kuća nije tesna. Apartmani Rajski konac u Koštunićima beleže odličnu posećenost tokom cele godine. Za ovu priliku vlasnici su odlučili da oslobode svoje kapacitete za potrebe učesnika sabora. Zamoljeni smo od organizatora da obezbedimo za njih mesto. Otkazali smo prijem drugima. To je naše učešće u tome, participacija, kako bi se moglo reći. Tako da hoću da kažem da mi što se tiče korišćenja kapaciteta nemamo nikakvih problema. Mi nemamo neku sezonu ovde. 365 dana za ovo postoji interesovanje. Prvi put ove godine ustanovljeno je priznanje Bobana Voza, nekrunisanog kralja violine. To priznanje primit će Siniša Dragutinović, prvi njegov učenik, a nagrada će mu biti uručena u petak u 19 sati na saborskoj pozornici Pranjana. Sve više je poznatih koji najavljuju dolazak u Pranjane, pa prema posljednjim informacijama, pod šatrom zlatiborskog ugostitelja Lala Ovala nastupit će folk pevač Jasmin Muharemović. Stara planina bi mogla u narednom periodu da dobije prestižni status geoparka, čime bi postala deo svetske mreže geoparkova, područja od međunarodnog geološkog značaja i sa izuzetnim prirodnim i kulturnim nasleđem. Park prirode Stara planina predstavlja najveće zaštićeno područje u Srbiji sa svojih 114.000 hektara. Prostire se na teritoriji opštine Pirot, Dimitrovgrad, Knjaževac i Zaječar. I kako se sada radi ta revizija parka prirode nakon 10 godina, ići će još predlog zavoda da se i poveća ta površina tako da će i ostati najveće zaštićeno područje prirodno dobro u Srbiji. Inače, izdvojeno je ne samo zbog brojnih biljnih i životinskih vrsta, već upravo i geomorfološkog nasleđa i svakako i kulturnog nasleđa koje nosi samo područje. U Srbiji status geoparka trenutno ima jedino Đerdapska klisura. Sam koncept geoparkova se pojavljuje početkom ovog veka, kada je formirana evropska mreža, koju su činili geoparkovi u Francuskoj, Španiji, Grčkoj i Nemačkoj. 4 godine kasnije, uz podršku UNESCO-a, formirana je UNESCO globalna mreža koju čini 140 geoparkova širom sveta. A šta to Staru planinu izdvaja? Tu imamo preko 1200 vrsta i podvrsta i viših i nižih biljaka. Imamo oko 190 vrsta leptira, od kojih veliki broj reliktnih gmizavaca, vodozemaca,
svakako veliki broj ptica, dakle, ali nije područje značajno samo zbog tih površina pod biljnim i životinskim vrstama, već i geomorfološkog nasleđa, odnosno brojnih vodopada, vrtača, vrela, profila sa tim fosilnim ostacima, takođe od kulturnog nasleđa, brojnih crkvi, manastira i sakralnih oblika koji se nalaze na celokupnoj površini parka. Proces odobrenja statusa geoparka traje i do 2 godine. Srpski geolozi Staru planinu smatraju izuzetno vrednom i zbog činjenice da su upravo na njoj vodeći srpski geolozi 80. godina prošlog veka pronašli fosilne ostatke stare oko 250 miliona godina. Reč je o ostacima Tekodontosaurusa, a o ovom otkriću Zavod za zaštitu prirode objavio i naučnu studiju, čiji su autori profesor dr. Aleksandar Grubić i profesor dr. Mihajlo Galečić. Aktivan odmor postao je kao moda, ali u dobrom smislu, jer u preko potrebnim predasima od svakodnevice u nekom drugom mestu naučimo ponešto i o tom mestu, a i o sebi samima. O lekovitosti takvog odmora, kada je reč o Zlatiboru, mnogo toga nam mogu reći Ceca i Slobo, iskusni vodiči tima Zlatiborske šetnje, jer njihov slogan jeste "Šetaj više, brini manje". Podonje izaziva radost, polet, energičnost. Još ako se odvija u prirodi na čistom vazduhu, onda je to velika dobrobit. A gde ćete lepše prirode i čistijeg vazduha od ovog našeg zlatiborskog vazduha? Još bih dodala da hodanje u grupi je još veća dobit zato što upoznajemo druge ljude i povezujemo se sa njima. Ukoliko se nalazite prvi put na Zlatiboru i prošetali biste, a ne znate kuda, ili vam je mrsko da to čini sami, potražite ovaj šetalački tim koji nudi najraznovrsnije, najmaštovitije rekreativne šetnje, od sigurice do one za iskusne šetače, od porodične, prekonoćne do kulturno-istorijske i fotošetnje. Zlatibor ima mnogo toga u ponudi, a malo je možda nedostajalo ono što Zlatibor najviše ima, da se hoda u prirodi i čistom vazduhu. Kada smo smišljali ceo ovaj program, trudili smo se da osmislimo što više različitih šetnji, da bismo imali ljudima da ponudimo za svakoga po nešto. Neke koje se najviše u zadnje vreme izdvajaju su, na primer, porodična šetnja, gde učestvuju roditelji sa decom, što nam je jako drago. Šetamo prirodom, naravno, trudimo se da toj dečici organizujemo razne aktivnosti koje bi bile interesantne za njih. Najčešće organizujemo neke igrice, takmičenja sa loptama, pre neki dan smo puštali zmajeve. Posebno atraktivne su noćne šetnje koje podjednako oduševljavaju i mlađe i starije. To je potpuno neka druga dimenzija i za nas na neki način nova, jer se skoncentrišemo samo na lampe i na zvukove koji dolaze u noći, cvrčci. Toliko je lepo, zanimljivo. Onda se trudimo da idemo recimo na Trobrdo, stazu gde se vidi Zlatibor kao na dlanu. A za usamljene tu je i trapa šetnja. Ta šetnja Tražim partnera, gde ljudi koji su sami, kojima treba društvo, se prijavljuju za tu šetnju i naravno ima interesovanja, bilo je nekoliko takvih šetnji. Ne znamo šta se kasnije desilo, ali mi smo odradili naš deo. Od svojih vodiča iz zlatiborskih šetnji saznaćete sve o Trobrdu i jedinom boru, do kojeg kada stignete možete pomisliti želju kao kada ubacite novčić u bunar ili fontanu, o najstarijim zlatiborskim vilama, poseti kralja, a sve usput šetajući, gledajući, uživajući uz pravilno disanje na zdravom planinskom vazduhu. Legenda evropskog i svetskog fudbala Radomir Antić dobio je posthumno priznanje. Stadion u Užicu zvanično nosi njegovo ime. Antić je preminuo 6. aprila 2020. godine. Njegovi Užičani su mu se na ovaj način, makar malo odužili, za sve ono što je legendarni Antara uradio za života. Između ostalog i zbog toga što je ponosito u sebe, svuda gde se nalazio, isticao svoje poreklo i Užice kao najmilije u srcu. On je zaslužio u svakom slučaju da tako nešto ima. Ovde je počeo, ovde je završio i proslavio naš fudbal. Samo oduševljen. Zaslužio je Radomir Antić tako nešto u svom gradu. Dobar čovjek, dobar fudbaler, dobar stručnjak. Šta više?
Nakon smrti trenerskog velikana pokrenuta je procedura da se gradski stadion preimenuje u stadion Radomir Antić i to je sprovedeno u delo. U periodu od 2008. do 2010. godine bio je trener reprezentacije Srbije. Radomir Antić je voleo i podržavao svoj grad i uvek se vraćao svome gradu, svojim prijateljima iz detinjstva, naglašavajući uvek da je samo jedno jedino Užice. Onako dostojanstveno i gospodski, kako je samo on umeo, uvek se odazivao na poziv grada. Ljubav između Radomira Antića i grada Užica je aksiom i na osnovu ovoga svega što sam rekla, Radomir Antić je svojim likom i delom zaslužio da gradski stadion Užice ponese ime po njemu, a sećanja na Radomira Antića ostaće da žive za sva vremena. Bivši selektor fudbalske reprezentacije Srbije, legendarni fudbaler Partizana, koji je preminuo prošle godine, igračku karijeru započeo je u Užičkoj Slobodi 1967. godine. Godinu dana kasnije preselio se u Beograd da bi obukao dres Partizana, kluba koji mu je ostao u srcu do posljednjeg dana. Antić je ostao upamćen i po tome što je vodio tri najpopularnija španska kluba, Real Madrid, Barcelonu i Atletico. U manastiru Svetog Nikolaja Srpskog u Sokogradu kod Ljubovije završena je jubilarna 20. škola prijateljstva, internacionalni humanitarni letnji kamp za decu koji organizuje Srpska patriotska organizacija Naša Srbija u saradnji sa Svetim sinodom Ruske pravoslavne crkve. Ove godine okupio je 180 dece iz Srbije, Rusije i Nemačke. Počeli smo u vreme kada je dosta dece ostalo bez jednog ili oba roditelja za vreme ratova u prostoru bivše Jugoslavije. Preko 20.000 njih je bilo na teritoriji Srbije, Republike Srpske i Crne Gore i počeli smo sa idejom da ako pomognemo jedan broj njih, naša misija je uspešna. Međutim, od tog malog broja kako smo krenuli, pa do ovih 20 godina kroz našu organizaciju prošle preko 7.000 dece. To pre svega mislim kako na tu materijalnu, tako i na psihosocijalnu podršku kroz upravo ovaj projekat škole prijateljstva. Deca su pohađala kreativne i sportske radionice gde su razmenjivala i usavršavala svoja znanja o jeziku, kulturi, istoriji i veri naša dva naroda koja neguju vekovno prijateljstvo. Naše сотрудничество началось с 13-го года. Наша сарадња траје од 2013. године, када смо први пут довели децу на камп Наша Србија, који се тада одржавао на планини Тари. А овај камп је карактеристичан по количини љубави које деца осећају. Они овде не само да уче о историји, вери, традицији и култури двоје народа, већ и уче како да се друже и како да буду пријатели једни другима. Хотелось бы поблагодарить. Хотел бы да захвалим владики Лаврентију и епархији Шабачкој за могућност да ове године камп одржимо овде у манастиру Светог Николаја. Мы этот лагерь проводим с помощью фонда президентских грантов Российской Федерации и хотели бы тоже вот отметить особую такую добрую традицию. Сотрудничество с организацией нашей Сербии. Сарадню с нашим Србијом остварујемо захвалјујући фонду председничких грантова Руске Федерације и хтели бисмо да се захвалимо како фонду, тако и организацији Наша Србија на челу са Млађаном Ђорђевићем, Сањом Бундало, Николом Косовићем и осталим члановима овог сјајног тима. Школа пријатељства реализује се сваког лета од 2001. године, а основни циљ пројекта је окупљање деце обухваћене програмима организације Наша Србија, а која живе у српским енклавама на Косову и Метохији и у земљама у региону, као и очување српског националног идентитета. Спонзор временске прогнозе Премијер такси. Више о таксија. Naredna tri dana prognostičari obećavaju prijatno vreme. Pretežno sunčano vreme biće u četvrtak u slabi i umeren severozapadni veter. Najniža temperatura kreteće se od 11 do 16, a najviša dnevno od 26 do prijatnih 30 stepeni. Od petka pretežno sunčano i malo toplije. Na jugu zemlje uz promenjivu oblačnost moguća je pojava kratkotrajne kiše ili pljuska sa grmljavinom. Veter će biti slab severozapadni, a temperatura do 31 stepen. Slično vreme očekuje nas i prvog dana vikenda. Pretežno sunčano i
toplo, a temperatura nešto viša. Početkom naredne sedmice porast temperature, a od sredine nedelje ponovo na oblačenje, ponegde sa kratkotrajnom kišom ili pljuskom sa grmljavinom. Biometeorološka situacija može izazvati pojačanje uobičajenih tegoba kod hronično bolelih osoba. Opreznost i smanjenje fizičkih napora se savjetuje srčanim i cerebrovaskularnim bolesnicima. Razdražljivost, glavobolje i zamaranje mogući su kod meteoropata. U saobraćaju se preporučuje povećanje pažnje. Neću više da igram sama. Neću više da vrtim sam. Neću više da budem sam. Neću više da sviram sam. Da budemo ponovo zajedni. Vakciniši se. Ujedinjeni festivali Srbije. Kada opremate dom, pred vama su brojne odluke. Da li izabrati sastavnu ili ugaonu garnituru, jarke ili neutralne boje. Ipak, jedno je sigurno. Kada Simpo nameštaj iskombinujete sa mnogo ljubavi, svaki dom postaje kao iz snova. Simpo. Za vaš najudobniji dom.